Prestajem da snimam, krećem da radim po ševu. Malo odvraća pažnju, malo mi je čudno i malo mi je onako drugačije i nisam još navikla. Imamo najnovijeg Cayena, Macana koji je full električan i ovde još jednog, ali u ovoj specijalnoj zelenoj boji. Naravno da je dobro. Da vidimo koje su glavne razlike između nove Carrere i stare Carrere. Prestajem da snimam, krećem da radim po ševu. Dobrodošli u novi video. Ja sam Maja, a vi ste na kanalu Hot Heels. Odmah da vam kažem, svako ko nije ljubitelj ovog brenda iza mene može odmah da pređe na sledeći video. Videli ste već u naslovu, videli ste o čemu se radi, zapravo naime reč je o novoj Carreri. Koje su to izmene uradili da su krucijalne, šta su promenili, vidjet ćete u narednim minutima, a ja jedva čekam da je provoz. I dok se nalazim u ovom malom raju, hajde da vam kažem na brzinu šta je ovde sve parkirano. Imamo najnovijeg Cayena, Macana koji je full električan i ovde još jednog, ali u ovoj specijalnoj zelenoj boji koja je pokupila odmah moje simpatije sa nekom konjak brown kožom koja se nalazi unutra onako. Kako otvorite vrata tog auta, odmah se osjeti onaj pravi Porsche luksus. Naravno, ništa manje simpatije nije pokupio ni ovaj Cayenne S. I vozili smo već Macana, ako se sećate, pre dve epizode na Autokomercu. Odlično su se pokazali, jako su stabilni automobili i njihov range za bateriju je povećan, tako da unapredili su ih na svim aspektima i poljima. A mi sad idemo da se bacimo na temu zbog čega smo u stvari došli ovde. Da vidimo koje su glavne razlike između nove Carrere i stare Carrere. Hajmo da počnemo od nekih glavnih razlika koje se vide i primećuju oku običnog posmatrača koji zapravo ne vidi tolike razlike. Kada pogledate Carreru, prethodni model i kada pogledate ovo najnoviji model koji je izašao 2024. Na ono obično oko ne uviđa se neka preterana razlika. Ali zato, kada pogledamo na ove donje delove ove plastike, zapravo gde se nalaze žmigavci na staroj Carreri i plastika koja se nalazi ovde i gde je sakrivena kamera i kada uporedimo sa novom, imamo promene u ovim takozvanim škrgama, zapravo ovoj plastici koja se nalazi ispod ovih svetala. Tako da jedna od većih promjena jeste izgled plastike ove i ove ovde. Hajde da se popnemo sada na malo više delove. Idemo na farove. Ovde imamo 4 diode sa obe strane u ovako centralnom položaju, a ovde imamo okrugle najnovije farove i oni su totalno drugačiji i izmenjen izgled poprimili. Takođe u novom modelu oni migavci su integrisani u far i onda dosta onako elegantnije izgleda kada želite njega da se prestrojavate, tako da nisu velike razlike, ali su i tekako primetne. Sada smo kod zadnjeg dela Carrera, stara, nova. Odmah što se na očigled da primetiti kao najveća razlika jeste ovaj usis ovde deo i ovde sad imamo 5 ovih položenih i štop svetla, štop zapravo koji se nalazi ovde, dok ako se sećate onih prvih mojih klipova, ovde su imali 2, 4, 6, 8, 9 ovih položenih, 2 kao 992, jedna lepa simbolika, sada je to promenjeno, tamo je 5, 2, 5, 2 kao 2 štop svetla i 5, a ovde je 992. Idemo dalje. Štop svetlo, koje je onako manje više slično, ali ne toliko. Porsche znak koji se nalazi ovde je ostao isti. 911 oznaku Carrere ovde nemamo, dok je na staroj ona naznačena, i difuzor koji je malo ovde drugačiji i okrugao, dok je ovde u nekom kockastom
položaju, to jest obliku. Zapremina gepeka je identična i sve ono ovde što se nalazi, što mi nismo pomenuli, je skoro isto ili isto. Ono što možemo da kažemo takođe da je identično jesu felne i ono koliko imaju inča, tako da sve je isto. Izgled bočno gledajući nije promenjen ništa znatno, čak su i brave identične, tako da mi je drago da se u Carreri zadržava taj njen prepoznatljiv stil i da se ništa tu mnogo ne menja. A šta se nalazi unutra, kakva je ona unutra, i jesu promenili i tekako neke stvarčice unutra, poboljšali. Naravno, idemo u jednu lepu vožnju i na moje zadovoljstvo da vam ispričam šta se meni tu sve dopada. Počinje moj omiljeni deo, zapravo uskoro počinje. Evo nas u interijeru. Na prvi pogled ništa konkretno ne možete da primetite kao neku veliku razliku, ali zapravo tabla koja je totalno digitalna, to je jedna od najvećih promjena sada u interijeru. U odnosu na stariji model, recimo moj model Carrere, ova ima kožnu tablu, neke dodatne kožne dodatke, volan, naravno prelep crna interijer, crna boja i dugme, sport hrono sistem, neizostavan jer ne možete da imate Carreru bez sport hrono sistema. A jedna još veća promjena se nalazi baš ovdje sa leve strane i to je dugme za startovanje automobila. Podsjeća naravno na Le Mans trke, ono njihovo čuveno startovanje sa leve strane. Dugme, ne znam da li da zamerim ili ne, jer sam ja navikla da je fizički umetnuto koje vi okrenete pa onda startujete auto. Svakako je keyless i svakako se ključ već dugi niz godina ne upotrebljava, ali sada ovo promenjena stvar, to jest ovo dugme ovde mi malo odvraća pažnju, malo mi je čudno i malo mi je onako drugačije i nisam još navikla. Vidjet ćemo kako kasnije se razvija situacija i da li mi se dopada. Idemo u moj omiljeni deo, a to je vožnja, pa ćemo onda malo više da pričamo o interijeru i njegovim novim funkcijama. U vožnji smo. Naravno, najlepši deo koji kada snimam najviše iščekujem vožnju bilo kog automobila, kamoli kada se radi o Porscheu, a kamoli kada se radi o Carreri. Prvi utisak jeste da je dosta drugačije se vozi u smislu, verujem da je vešanje poboljšano, mekša je dosta od recimo prethodne bazne Carrere koju sam vozila i koje smo recenzirali. Onako, sveopšti utisak jeste da mi deluje da je mnogo stabilnija, ništa se nigde ne čuje, a vrlo moguće zato što je auto nov. Sve onako sinhronizovanije, naravno ne zameram ništa ni prethodnom modelu, ograđujem se odmah, ali meni je ovo sve više i više Carrera dostiže onaj limit za luksuz koji je sada dostigla i verujem da ništa savršenije od automobila, kao što sam i verovala, od ovog auta ne postoji. Imamo 20 sekundi za neko preticanje. Možda smo u aktivnom saobraćaju. Nećemo da forsiramo, ali naravno da je dobro. Bravo. Ovo sam uključila sportski izvoni sistem, s obzirom da nismo još u sport modu, ali naravno i kada se vozite po gradu, želite da malo se čuje nešto, neki lep zvuk. I osjeti se razlika u tih 10 konja više u odnosu na prethodni model. Ovaj model ima 395, prethodni imao 385, tako da kada se spomene deluje mala razlika, ali nije, vidite kako se osjeti u odnosu na njegovog prethodnika. Imamo 395 konja i 450 Nm. Sve u svemu odličan automobil, ispunio sva moja očekivanja, još je udobniji za vožnju, imamo aktivno vešanje u odnosu na moju Carreru, tako da i tekako me zanima da je unapredim, to je zamenim za ovu noviju. Retrovizori su onako ogledala, ova zapravo staklo je malo zakrivljeno na kraju, tako da morate da ga malo više iskrenete, to jest okrenete ka da gleda više na levu ili ti desnu traku, levu ili desnu vašu stranu, tako da eto još jedne promjenice manje, minorne u odnosu na prethodnu Carreru. Što se tiče motora, u pitanju je 3.0 Flat Six, naravno njegov poznat motor koji je već
dugi niz godina zastupljen u karijeri i mislim da opravdava sva moja očekivanja i odličan je za ovakav model automobila. Inače, 992 se proizvodio od 2019. do 2024. a ovaj njegov naslednik je krenuo s proizvodnjom 2024. i dobio je dodatni broj 992.2 u nazivu. I ono što sam primetila, velika razlika jeste da ovo dugme ovde, kada birate modove vožnje u crvenoj boji koje vam daje 20 sekundi, je sada postalo recimo standardni deo opreme skoro svakog Porschea, tako da crveno dugme možete sada naći na svim novim modelima Porschea, što se meni itekako dopada, jer zaista Porsche se razlikuje po mnogim stvarima u odnosu na druge automobile, a ovo crveno dugme je njemu svojstveno. I pošto je lep i sunčan dan, naravno, panorama, otvaramo je da se malo nakupi ove svetlosti i ovog sunca, jer smo u zimskom periodu i sunce nam je preko potrebno, vitamin D i ostale vitamine i ostale pogodnosti koje nam ovo lepo vreme danas donosi. Imali smo sreće, tako da nam je asfalt suv, putevi su suvi, prohodni, čisti, nema snega, nema kiše i odličan je dan za testiranje ovakvog automobila. Vidite i sami da ne skidam osmeh sa lica, kako god se nalazim u ovom autu, meni je gušt samo da ga vozim, a kamoli snimam, jer sve što ostaje zabeleženo video meni bude još draže, tako da verujem da ću kroz neku tamo godinu ili ti deceniju da se prisjećam s jednim smeškom isto ovako kako sam uživala u vožnji recenzijama ovih istih. Ova Carrera konkretno je spakovana jako lepo, tako da naravno ni amblem iza glave nije izostao, evo ga ovde, što je meni samo ono jedan dodatni plus, tako da potpuni ugođaj imate kada vozite ovakav auto. Svuda su neke sitnice koje vas podsjećaju šta vozite i u kakvoj se moći automobila nalazite. Naravno, ne mogu da zaboravim da spomenem da je novi infotainment, da kažemo, upgradeovan, tako da je sve na njemu onako uprošćenije, mnogo je lepše i preglednije i dosta je ovih skraćenih ikonica, to jest onih shortcut ili ti kako da dođemo do onoga što nam je potrebno u datom trenutku u najkraćem mogućem vremenu. I eto, to je jedan veliki plus za Porsche, što je uprostio ovaj infotainment, tako da sve vam je onako jednim pogledom već možete da pronađete ikonicu koju tražite i funkciju i završite u nekih par sekundi ono što ste želeli da promenite, podesite i tako dalje u ovom automobilu. A mi sada dok pravimo polukružni jedan okret ovde, mislim, baš mi je ugođaj voziti ovakav auto, nebitno koji god model je u pitanju, pogotovo Carrera koja je meni srcu draga, meni je zaista i ovaj zvuk. Dovoljna tišina. Možemo malo na Sport Plus. Wow. Naravno da je nedostižna i najbrža. Wow. Šta reći? Vozi sve savršeno. Šta drugo reći? Nemac, savršenost dizajna, mogućnosti, performansi motora, izgleda, lepote. Mislim da je zaista nemački automobil i nemačka proizvodnja neprevaziđena i stojim iza toga. Naravno, i što se tiče udobnosti, Carrera tu opravdava sve svoje i sve ono za što ona glasi, tako da imamo grejanje, hlađenje sedišta, što je meni sada već zaista standardna oprema i treba imati svaka Carrera u svojim specifikacijama. Motoriće, znači sedišta su električna, tako da se podešavanja mogu korigovati u 18 čak položaja i motorići se nalaze sa leve i desne strane u donjem delu sedišta koje su na dohvat ruke, onako ne naružavaju estetiku vrata pa se ne nalaze ovde, što je isto veliki plus za sve Porsche modele. Kako stojim na semaforu, tako mi pogled skreće ovaj displej koji je digitalan i dalje ne mogu toliko da se naviknem, jer sam ja, pretpostavljam, navikla na one analogne displeje i onako nekako mi je i dalje neobično,
jedino što je odlično jeste i veliki plus da je taj displej onako malo u promenjenoj formi pregledanja. Na primjer, vi možete već da ga vidite kroz volan, ne morate da... I nema onih tamnih nekih ćoškića kao što je imao analogni, recimo kod mene u mom autu, što je veliki plus, tako da vrlo moguće da idemo ka nekoj budućnosti i svi moramo da se prilagođavamo digitalnom svetu, pa i digitalnim displejima u Carreri, ali sve u svemu jeste pregledan, veliki plus ima zbog toga i kao što sam rekla nemate neke tamne delove kao što ima analogni. I eto, imamo ovde, možemo da menjamo njegov izgled. Ovo je stari analogni koji sada vidimo. Ovako je izgledao stari analogni. A vrlo moguće da je moja navika. Ali, što se tiče preglednosti, zaista je odličan. I kao jedna od ja mislim i najveće pomoći danas kada ovakav auto vozite svakodnevno, jeste ovaj senzor mrtvog ugla koji znači, jer ne možete u svakoj situaciji da predvidite i znate gde se koje vozilo kreće, da li vas pretiče, obilazi, da li vi možete da imate slobodno preticanje ili obilaženje, tako da senzor mrtvog ugla je nešto što je danas, ja mislim, moranje. Što se tiče menjača, u pitanju je PDK, njihov čuveni menjač od 8 brzina, auto je težak 1500 kila, pogon je na zadnjim točkovima, što doprinosi onako dodatnoj zabavi kada vozite Carreru koja ima pogon na zadnjim točkovima i zadnjoj osovini, tako da eto. I još jedna dobra stvar. Kao što ste mogli da zaključite, meni se dopao njen izgled i to što oni svi u Porsche grupaciji ostaju verni izgledu Carrere i to kakva ona zaista treba da izgleda i da zadrži sve ono što je lepo na njoj i u njoj. Tako da vidimo se u sledećoj emisiji, a do tada veliki pozdrav od Hot Hills tima.